Ispit je bio raspisan 25.5. Isto je naše sunce. Profesor još ranije reče, bez seminarskog nema ispita. Tema vam je, deco, moj projekat. Odmah sam se bacila u razmišljanje o tome kakav bi moj projekat mogao da bude. Ambicije su bile velike. I odmah sam donela odluku. Ispit maja polažeš u septembru. Do tada imaš još mnogo vremena da uradiš svoj veliki projekat. Razmišljala sam o snimanju dokumentarca. Dokumentarac o nečemu bitnom. Velikom. Ili možda toliko sićušnom da do sada niko nije uvideo važnost toga nečega. Razmišljala sam i razmišljala, ali umjesto neke ideje ili inspiracije, videla sam u svojoj glavi samo štab. Kamerman, tonac, montažer. I ne samo to, videh ja i svetsku slavu. Oh, thank you so much. Ali ako ne svetsku, domaću sigurno. I sve to beše mnogo lepo u mojoj glavi. Videla sam divne predele, prirodu, lepotu u svemu. Šta bih sve mogla da radim. I tako dan za danom, Branka Kockice, iz Majeve Pačir škole od srede do petka, ja osim imaginarnog štaba ne vidih ništa. Dođe 28.6. Odlazim u Varaždin da pokrenem najuspešniji projekat do sada u istoriji mog poslodavca. Astro Show. Wow. Interaktivna emisija koju ću se emitovati svakog dana na najgledanijoj mađarskoj televiziji. RTL Klub. Nagy szeretettel köszöntöm az RTL Klub minden kedves nézőjét. Kakav trash. I rekoh sebi. Maki, ne oklevaj. Jedi nađi inspiraciju za projekat koji će ti doneti slavu i kojim ćeš zauvek napustiti smijuriju od produkcije sa kojom se baviš. Dokazat ćeš svima da si više od Call TV producenta. Ti si talentovana. Ti si genije. Dozvolite da se predstavim. Pera Kojot genije. Ali istina, svašta naučih radeći ovaj One Man Astro Show. Malo o montaži. Svašta o ugovorima. VoIP servisima i overlay grafičkim platformama. Uspešnim prezentacijama pred značajnim partnerima. Pa i kako se vidovitim ljudima prevode uputstvo za veš mašinu u Hrvatskoj sa engleskog na mađarski. Marljivo sam slušala sve njihove socio-emocio-materijalne probleme. Uživala sam zaista. Ali pre svega, sita sam se odmorila. Prođe novih mjesec dana. 28.7. Ali Astro Show konačno na malim ekranima. Fantastična produkcija. Sjetite se samo svega što sam za emisiju učinila. Od vidovitih građana napravih vidovite voditelje. Malo sam ih doterala i to je to. Ali inspiraciju i dalje ne nađoh. Sad je već frka. I štab mi u glavi bledi. Možda da napišem mali scenariju o svojoj tobož umetničkoj karijeri. Od uvek sam htjela da pevam jazz. Umjesto toga postala sam mađarska pop pevačica. Od Milošte Pevaljka. Ma ne. Možda je bolje da razmišljam o drugim svojim talentima. Naprimjer, imala sam afinitete da izrastem u uspešnog TV spikera. Dobro večer, poštovani gledalci, gledajte Dnevnik od večeras u novom ambijentu i novom svetlu. Umjesto toga, vodila sam kviz na Pinku. Halo, halo, dobro jutro. Poludeh od tolke priče. Mislite da je to sve? Ha, čekajte da čujete sirene. Zamislite samo smak sveta. Ma nemojte, evo stiže. Koje poslovice u pitanju? Još uvek imate šansu da uzmete 30.000 dinara. Bolje da ne razmišljam jedno vreme o svom uspješnom projektu. Idem na godišnji odmor. Možda na putu nađem svoju inspiraciju u društvu svojih prijatelja koji me uvek nadahnjuju. Srećna se ja od ekipe pozdravim i odoh u Sarajevo na ćevape.
U Mostar najviše zbog mosta, u Počitelji za kulturu. Trebinje u spomen Dučiću, Herceg Novi da se plahnem, Kotor da starim gradom šetam, Ludu Budvu da sa kularesima stare hitove pevam, Lovćen da oko mira nađem, Cetinje i u muzej da se zađe, i Njeguši da se kočika Boža brk omrsi i Njeguški pršut pravi okusi. Nakon 10 dana uživancije i slušanja zapljuskivanja talasa, na posao se mirna vrati. A ideja o tome da sam novi Džiga Vertov naterala me je samo da se vrtim kao čigra. Projekat? Kakav projekat? Stigla sam od ambicioznog mrava do cvrčka i svilanog konca, ali srbijanskog kroja. Leto je, maki, imaš još vremena. Ne mora taj projekat baš da te prosme. Pio se gemišt, gledao se fudbal. Učilo se nove reči, dijalekti, konjugacije, bum, buš, bu, bumo, bute, buju. A voditelji upozoravaju. Majo, karte kažu, ukoliko ispite želiš položiti, moraš da sedneš da učiš. Eh, te mudre karte. Ali tada shvatih, otkaz dadoh. Vremena je malo, već je 28.8. Od projekta mog slavnog ostala je samo senka. A lako ću ja s tim, nego postala sam tetka. Aj što tetka, nego počelo i svetsko prvenstvo u košarci, da sve bude bolje, tu su i naši vaterpolisti. Pa to tetkino malo plase. Dođe i septembar. A Teo bacio trojku za pobjedu nad Špancima i eto nas u polufinalu. Jooo! Bravo, majstore! 3 sekunde do kraja! A kod mene vrag odneo šalu. Ambicija više nema. A da ja taj ispit još malo pomerim. Pravac akademije, sekretarijat, Sneža. Kuc, kuc. Dobar dan! Molim vas, recite mi koliko košta luksus prenošenje ispita u sljedeću godinu. Aha, pa dobro. I tad šta ću, dogovor sa sobom napravih, da ja ipak ispit u oktobru položim. Moj projekat prostora za slavu više nema. Imam ja tu neke stare skice kviza, pa šta im fali? 2 puta ništa je ništa. Do ispita još 10 dana. Na Bajlonka idem. Inspiraciju tamo moram da nađem. Ako tamo ne, pa gde onda da je tražim? Železnička stanica, pa poput Abela Ganca vozove da snimam. Šteta što nema sada onog štaba. Ali ja se još uvek nadam. Mislim ipak kao dete sa pruge. Vozovi mi mogu nešto reći. Ali nažalost sada samo nešto o sreći. Ništa. Muk. Setih se sad Ćaletovih reči od onomat kad je nešto ljud bio. E, ako te šopim, odletećeš na 5. kolosek. Retko je to govorio, ali kad je rekao, znala sam koliko je sati. E, došlo mi sad da ga pozovem da mu kažem: Milane, stižem kući, a ti udri. Projekat menja smisao i temu. Svečano ga nazivam. Projekat položi ispit. I došao je veliki dan. Ja bez projekta. A šta ću, idem? Idem. Idem pred profesora i idem da se brukam. Kad sam cijelo leto svirala, a sad eto. A dragi profesor, ali ne... Ne, vi ne shvatate, ja sam zaista imala nameru da napravim nešto mnogo veće. Bolje.
Aha. Mislite da je to tako loše? Kažete da nisam položila, a? Ali, ne, nemojte da mi vraćate indeks. Pazite, razmislite malo možda... Ne, aha. Pa dobro. Bar sam naučila lekciju. Velike ideje, velike planovi i ambicije se ostvaruju trudom i radom, a ne sanjarenjem i nadom. A sad idi i daj šta se dati mora. Plati harač svojoj lenjosti. Pa onda sljedeće godine uz više truda i rada, možda i ta svetska slava dođe.